Otvara se konsultativni centar u Pirotu i bit će ovde sve obaveze studenti će izvršavati u Pirotu. Dolazit će profesori iz Beograda, ovde će se obavljati konsultacije, ovde se obavlja upis. Znači, studenti nisu u obavezi ni u jednom trenutku da odlaze za Beograd, da putuju. Znači, samim tim smanjuju troškove i imaju samo obavezu da budu, znači, redovni, da se upišu na vreme, da posećuju predavanja, vežbe i sve sve ostalo. Recite mi, kako je osmišljeno? Sada je, pretpostavljam, u toku prijava studenta. Kada je počelo, do kada studenti mogu da se prijave, šta im je potrebno da bi se prijavili? Prijemni ispit, pretpostavljam, da sledi. Da, prijemni ispit. Ajmo da ih upoznamo. Ovako, znači, samim tim što je malo kasnije škola došla, fakultet, to sam htjela prvo da kažem. U naslovu ćete čuti da je visoka škola. Međutim, to je fakultet. Visoka škola se zove zato što radi samostalno, nije u sklopu nekog univerziteta. I, međutim, je akreditovana škola i radi samostalno, kažem, i zbog toga je visoka škola. Traje 4 godine, posle 3. godine uzima se stepen ekonomista, naziv ekonomista. Posle 4. godine diplomirani ekonomista i posle 5. godine master ekonomije. Ovako oko upisa. Upis je znači u toku za ovaj prvi upisni rok. Potrebna su za 1. godinu svedočanstva svih razreda, diploma o završenoj školi, izvod iz matične knjige, 2 slike i prijava. Svu ostalu dokumentaciju, papirologiju imam ja, to jest fakultet, ŠeVe obrasce, prijavu za prijemni ispit. Prijemni ispit će se obaviti 15. jula ovde u Pirotu. To je napravljeno tako da bi imalo prostora ako neko konkuriše na nekom drugom fakultetu. Mislim da će prijemni biti malo ranije, oko 10. 13. a ovde će biti oko 15. jula. S tim da naravno postoji šansa i za drugi upisni rok koji će biti u septembru i sve prijave mogu do 15. septembra da se predaju. Visoka škola će biti u ekonomskoj školi ovde u Pirotu kod nas. Za sada sve informacije mogu dobiti na kontakt telefon moj koji smo ovako ostavit ćemo ili ima i na flajerima, na sajtu, otvorili smo stranicu na Facebooku i to je to. Recite mi, šta podrazumeva prijemni ispit, šta će polagati? Prijemni ispit je opšte znanje stečeno u toku srednjeg školovanja. Postoji brošura, uput za prijemni ispit na sajtu fakulteta, isto tako mogu i to dobiti kod mene. Ja ću ih uputiti šta, kako treba. Možda su sada, nije nikad kasno, možda smo malo mi zakasnili, ali bit će sve, blagovremeno će biti obavešteni, blagovremeno imaće vremena da se pripreme i tako. Kažete mi gde mogu da vas nađu, ostavit ćemo broj telefona svakako, ali gde mogu da se vide sa vama i da dobiju sve te informacije radi prijavljivanja i prijavljivanja ispita? Svakog dana u popodnevnim časovima u ekonomskoj školi. Međutim, još uvek je to, napravili smo ugovor sa ekonomskom školom i za sada mogu da me pozovu na broj telefona 063-555-054 da se dogovorimo oko tačnog termina, da se nađemo, da dobiju brošure, uputstva i sve. Naravno, mogu da potpišu ugovore, da se upišu, da potpišu prijavu za prijemni ispit i tako. Da li će u Pirotu imati mogućnost studiranja na budžetu ili se isključivo samofinansiraju? Ne, ovako, ovde će biti isključivo samofinansiranje. Nisam to rekla, školarina je 1000 eura, naravno u dinarskoj protivrednosti. U ceni školarine su računate sve knjige za tu školsku godinu. Mogućnost plaćanja je na 10 mesečnih rata. Postoji i opcija plaćanja preko administrativne zabrane, gde je školarina onda 1170 eura, naravno isto u dinarskoj protivrednosti, ali je uračunato sve i prijava ispita, overa semestra, školarina, knjige, sve. Onda nisu dužni više, nemaju nikakvu obavezu plaćanja više prema fakultetu za tu školsku godinu, naravno. Koliko će primiti ove godine, koliko je limit kada je Pirot u pitanju? Za sada nemamo limit iz razloga zato što je početak, novi smo i primamo studente znači sa drugih fakulteta, neko ko je odustao, ko je završio višu školu, hoće da nastavi, naravno može kod nas da upiše 3. i 4. godinu master studije i zbog toga za sada nema limita. Nadamo se što većem broju, naravno.